Međutim, sve zvezde se okupljaju, evo i sami pevaju. Emir Kabibović, svi ostali. Šta im radiš ti? A ovdje smo ja i ti najveće zvezdice. Zvezdice. Kako si? Super. Ajde, reci nam. Ko gostuje u narednih par nedelja? Čuo sam baš nekog specijalnog pevača. Ovi cigani vataju samo na galamu. Na galamu. Ovaj, po prvi put kod nas je jedna romska legenda. Dobro. Koja nije bila dugo u gradu. Mustafa Šabanović i naš stalni tim. XXL band, Nikica i društvo. Dobro. Kad je to, nisam razumeo? To je petak 7.11. Ulaz besplatan do 11 sati. A jeli, koliko ima maski ovdje? Da ima. Koliko ima maski večeras, jesi broj? A večeras nema mačke, samo veštice. Ajde, želim ti jedno lepo veče. Vama veliki pozdrav. My Sexy lokala od Bobija i vašeg pište. Yeah.